Искрен да будем, 2016, 2015 и 2014 книгу не можем да затворимо, имам još много ствари, та книга је увек отворена и то је наша одговорност, наша обавеза да до краја истеремо ту ситуацију. Моја обавеза као директор да покажемо јавности како и на који начин не може да се управља јавним средствима и свако ко злоупотреби та јавна средства треба да сноси одговорност. To je, da kažem, moja misija u zatvaranju knjige 2016. 15. i 14. godine. Što se tiče 2017. godine, u tom delu imamo program poslovanja i osnovni zadaci naši su da u tehničko-tehnološkom smislu dovedemo deponiju u optimalnom načinu funkcionisanja, da deponija kao krug deponije sa svim vizualnim izgledom deponije bude uređen i izgleda u jednoj formi koja ne kaže da je to đubrište, nego jedan uređen prostor čime Pirot i Pirotski okrug može da se ponosi. Treći cilj je da otvorimo izgradnju druge ćelije deponija. To je strateški cilj i to je naša ključna obaveza tokom 2017. To je moje posebno pitanje. 2017. godine. Na osnovu raspoloživih kapaciteta, na osnovu raspoložive evidencije iz knjigovodstva, kapacitet prve ćelije deponije za 5,8 godina, znači 5 godina vrlo brzo prolaze i naša je obaveza da tokom 2017. godine ažuriramo tehničko-projektnu dokumentaciju, ažuriramo integralnu građevinsku dozvolu za izgradnju druge ćelije deponije i da u prvu polovinu otvorimo proceduru za izgradnju druge ćelije deponije, koja ima svoj kapacitet od 10 godina, tako da ukupno sa izgradnjom druge ćelije deponije Pirot i Pirotski okrug imaju mogućnost da bezbedno odlažu otpad do negde 2033. 4. 5. godine. To je naša obaveza, znači da ne budemo neodgovorni, pa kada dođe 2020. kažemo imamo kapacitet od 2022. i onda da radimo, znači to bi bilo užas i to bi bilo totalna neodgovornost. Preračunska i projektantska vrednost je negde oko 2.200.000 eura za izgradnju druge ćelije deponije. Naša je... Jeste otkupili zemljište, ima zemljište. Jeste. Naše finansijske zatvaranje konstrukcije mi ćemo kao deponija sigurno u tim uslovima da obezbedimo negde oko 1.000.000 eura. Ostatak do 2.200.000 da se obezbedi, pripremamo i predlog akcijnog plana za obezbeđivanje tih sredstava za 2018. godinu. Jedan deo sigurno bit će iz donacije, jedan deo bit će iz kredita, sopstvenog kredita koju uzme deponija i koja može da vraća u narednih 10 godina. To je naša ključna obaveza koju treba 2017. godine da uradimo, pored tih stvari koje su normalno funkcionisanje deponije. I sledeća obaveza je da bi stvorili poverenje u rad deponije. Rad deponije treba da bude transparentan, znači svi podaci treba da budu dostupni javnosti, a pre svega podaci o monitoringu zaštite životne sredine. Zbog toga sve te podatke, da li se tiču analize zemljišta, vode, vazduha, zagađenja, nezagađenja, da li su oni korektni, nisu korektni, saopštavamo javnost. Evo već mi imamo dve analize koje su urađene neposredno pre nove godine, zemljište i ispusni gasovi sa tela deponije koji imaju pozitivne parametre. To je dokaz da deponija je mogla i ima mogućnost i način da vodi adekvatno za zaštitu životne sredine. To je naša misija i naš cilj u tom delu i to su stvari koje su nas obavezale i koje su ključne stvari za ostvarivanje programa u 2017. godinu. I hoćemo normalno sredstva javnog informisanja, da li su elektronski mediji, da li su štampani mediji, da sve informacije budu dostupne javnosti, da građani imaju te informacije. Normalno mi smo i drugi deo transparentnosti rada deponije zamislili u tom delu koji ćemo da realizujemo, znači da deponija bude posvećena od učenika srednjih škola koji izučavaju određene predmete, da deponija bude posvećena od studente koji izučavaju zaštitu životne sredine, da deponija bude posvećena od učenika osnovnih škola, tako da tu jednu komunikaciju radimo i na kraju imamo jedan projekat koji je predviđen u programu poslovanja, da napravimo jednu analizu i da pomognemo da se napravi jedan, da kažem, projekat kako i na koji način drugi gradovi i opštine veličine i slične veličine kao Pirot su rešili taj problem. I vidjet ćemo da Pirot je bio u situaciji da taj problem koji je veliki problem za najveći broj gradova i opštine u Srbiji reši i u tom delu i na taj način i Pirotčanci i
stanovnici Pirotskog okruga mogu da budu upoznati što su imali mogućnost da jedan od ključnih problema u zaštiti životne sredine odlaganje komunalnog otpada bude rešen na jedan adekvatan način.